još jednu važnu informaciju za vas koju vam do sad nismo saopštili. Juče smo u rejonu između Šapca i Loznice zaplenili 21 cev. I to je veći deo dugih cevi, koje takođe su skupe izrade, ima snajperskih pušaka i veoma kvalitetnih optičkih nišana. Naši organi, Bezbednostno informativna agencija, pošto Bata nije ovde koliko vidim, i Ministarstvo unutrašnjih poslova rade na tome, vidjet ćemo sa kojom kriminalnom grupom će to biti povezano, ali je to najveći arsenal oružja koji smo u poslednjim godinama pronašli, to je juče ili prekjuče, ali tako, Aleksandar? Tako je, prekjuče. Juče ili prekjuče između Šapca i Loznice, šabačka policija to radi, ali sad će da rade i centralni organi vlasti da bismo mogli da vidimo tačno o čemu se radi, za koje namene je to oružje bilo pripremano i ko je sve bio povezan sa tim oružjem.